Ovo je naš mali kućni ljubimac i vrlo je hiperaktivan danas. Mislim, svaki dan je. Pusti ga da se sam igra. Švrća. Inače zove se Švrća. Zato što je muško. Filip Zečević Zeka. Čebaci. Čebaci, Filipu. Sad je gotova Miljanova noga. Glasova. Sad će srušiti zavesu. Ne diraj ti zavesu! Miljane, gledaj ga. Mic! Švrćo! Mic! Vidiš? Gdje si ti? Dođi. Muškica gleda. Ali nemoj da me snimaš, a?